Evo, tražili ste i da vam ispunimo želju. Dobili smo dosta komentara da biste volili da vidite kako izgleda jedan radni dan, doktora Nedeljkovića i mene. Sada je jutro, kao što možete da vidite, dan je veoma sunčan, veoma topao. Mene čeka dosta, dosta obaveza, sportskih aktivnosti, šetnje i onda kasnije odlazak u ordinaciju. A spojit ćemo takođe i deo dana doktora Đorđa Nedeljkovića do zajedničkog dolaska u ordinaciju, pa da vidite kako izgleda uopšte jedan naš radni dan i koliko tu stvari dnevno, na dnevnom nivou postoji veoma veliki broj obaveza i tako gotovo svaki dan. Ajde da vidimo. Jedina zelena oaza blizu mog stana je Kalemegdan. Nažalost, Beograd nema puno izbora što se tiče, ako želite, na primjer, da idete na trčanje. Ja kao doktor znam da je najbolje trčati u regijama koje su zelene, koje su pod travom i drvećem, zato koristim Kalemegdan koji je blizu za moju dozu antistresa. To obično radim rano ujutru, istrčim se i onda se spremam za posao, pored naravno teretane koja je takođe obavezna 2 do 3 puta nedeljno. Prosto priroda posla je takva da morate da u današnje vreme da se bavite sportom. Dosta stojimo i dr. Đorđe i ja, dosta smo u operacionim salama, tu pate i noge, pate i kičme i zaista sport je neophodan. Evo, ja sam u sportskoj varijanti i spreman sam za svoju dozu antistresa. Lepo je, evo. Samo što je dosta, dosta hladno. Otprilike je nekih 6 stepeni trenutno. Februar je još uvek. Nema snega. Radni dan. Na klinici krećemo sa evaluacijom pacijenata. Imamo, naravno, jutarnju vizitu veliku. Dobiđemo sve pacijente. Posle toga veliki kolegijum, odnosno jutarnji sastanak svih lekara. I nakon toga svi na svoja radna mesta. Danas je moj dan za ambulantu, tako da idemo da gledamo zakazane i nezakazane pacijente, vidjet ćemo koliko će ih biti. Dobar dan već, evo završili smo ambulantu, imali smo nešto malo više preko 30 pregleda, to je sasvim zadovoljavajući, sasvim dovoljno, da bi mogli svakom pacijentu da se posvetimo. Šta sam ono pričao, da, za hitne slučaje, naravno i to se dešava. Kao da sam prizvao, nažalost, bio sam sa kolegom u sali, asistirao sam mu i pomogao mu jedan teški prelom potkolenice, saobraćajna nesreća i u pitanju, morali smo da rešimo to. Sad još malo se bavimo papirologijom, da obiđemo pacijente na kraju dana, da vidimo terapiju ako treba neku da revidiramo i promijenimo i nastavljamo dalje da radimo. Idemo dalje. Evo me polako, idem ka ordinaciji. Kao što ste videli, ordinacija, tačnije ja živim na Dorćolu, blizu crkve, i ordinacija se takođe nalazi veoma blizu, međutim idem autom. Razlog je zato što sam bukvalno pun, krcat sam. Dobio sam neke instrumente iz Amerike, tačnije dobili smo dr. Nedeljković i ja. To su jako precizni instrumenti koji su neophodni za naš svakodnevni rad. Takve instrumente ne možemo da kupimo čak nigde u Evropi. Instrumenti su baš za operaciju očnih kapaka i za mini facelifting koji takođe radimo dosta. Pored instrumenta imamo dosta filera, dosta potrošnog materijala, neke gaze, komprese, svašta nešto, tako da nisam zaista mogao. Ja se trudim da kad god mogu idem pešice, dosta vozim i biciklu, ali ovo su situacije kada zaista moramo da
moram da koristim, auto, iako je zaista Mladenac relativno blizu, peške mi treba nekih 15-ak minuta, doktoru Nedeljkoviću je malo duži put. E, kada vozite veliki auto, kao što ja vozim po Beogradu, susrećete se sa jednim ogromnim problemom, a to je parkiranje. Parkiranje u Beogradu, ko nije vozio u Beogradu, je noćna mora. Znači, da nađete bukvalno mesta za smart, imaćete poteškoća, zato što M je Beograd loše zoniran, M ljudi, ja mislim da ne znaju da se parkiraju u Beogradu, međutim, na svu sreću, ja sam našao parking ovom prilikom bukvalno ispred ordinacije. Međutim, kako vozim auto koji je zaista ogroman, moram malo da gledam i retrovizore ovom prilikom, da se malo okrenem, kako bih mogao da se parkiram, a da to ne budem jedan od ovih ljudi koji ne zna da se parkira. Naš smo parking bukvalno ispred ordinacije, što je retkost. Dorčul generalno nema toliko problem sa parkiranjem, koliko imaju drugi delovi grada, ali, eto, nažalost, čitav Beograd je pun vozila, zaista je nekad teško naći parking. Ajde vidimo da li je doktor Nedeljković već stigao. Evo nas, krećemo, idemo ka ordinaciji polako, se uključimo u Kneza Miloša, malo je gužvanjac, što je uobičajeno za Beograd, tako i treba da bude za jednu metropolu. Stižemo sve na vreme. Neće biti problema, možemo da iskoristimo, da se javimo, u Boži se ne priča. Halo, da, dobar dan. Naravno, radim usne, tako je. Pa cena zavisi od vrste filara koji koristimo. Da. Pa evo ja baš sad idem ka ordinaciji, tako da ako hoćete za jedno pola sata da me okrenete, pogledamo šta imamo termina slobodnih i onda ću vas, eto, kontaktirajte, pošaljite mi poruku, ako ja slučajno budem nešto radio, a radit ću sigurno, pa ću vam ja odgovoriti, pa naćemo termin do kraja nedelje. Naravno. Pa, za usne radimo ili Perfektu ili Juveder, tako je. Pa zato ja i kažem, cenovni rang je od do, uvek to varira, zavisi koliko ćemo filera potrošiti, koji koristimo. Svakako, pa može i sledeće. Ali ajde, pošto brzo zakazujemo, hajte vi, pošaljite vi meni poruku za jedno pola sata, sat, ja ću vam odgovoriti i zakazat ćemo neki termin. Reću vam šta ima slobodno, pa ćemo završiti. Važi, hvala, prijatno. Dobro, to je to, nikako da krenemo. Sad ne pričam u kolima ništa. Ne koristimo telefon. Dobro, iskoristili smo za poziv, ako ništa. To je dobro. Sve ima svoje dobro i loše strane. Uvijek je tako. Idemo polako. Sad ćemo... Ovdje ćemo da okrenemo. To ćemo moći. Evo nas, idemo, tu smo Kneza Miloša, krećemo. Nikako da se izvučemo. Kreni, stani. Ali dobro, to je Beograd u popodnevnim časovima, špic, udarni deo dana. Danas ćemo imati malo više posla popodne, ali i ovo predveče, ali to nije ništa neuobičajno za nas. Eto, iskoristili smo, pa eto, devojka neka zvala za korekciju usana. Danas ćemo imati dve korekcije. Već otprilike znamo šta treba da se radi, zato što su nam devojke slale brojeve. Na naše brojeve telefona slale su nam slike, tako da neki preliminarni dogovor i rešenja imamo. Ali pre svake intervencije, ono što mi uvek potenciramo, mora lep klinički pregled da se napravi i da se definitivno odredi šta treba da se radi. Tako da insistirajte uvek da
da se prvo izvrši pregled. Nekad neke stvari na slikama deluju potpunosti drugačije nego na prirodi. U 21. veku naučili smo svi da se fotografišemo lepo iz pravih uglova, tako da nekad slika može da zavara. Tu smo, još malo. Evo, kažem, kreni, stani. To je Beograd u podne. Najviše sam kao mlađi voleo nedeljom da vozim kola. To mi je bilo... Pa dobro, i sad volim isto. Ali to mi je najslađe od svega. Nedeljom, ujutru. Potom kad sam bio mlad vozač i učio ulicu u Beogradu, nedeljom ujutru sednem i samo vozi. Svaku uličicu sam znao. Od kraja Zemuna pa do kraja Mirijeva, uzduž i popreko. Evo mi ga drugar. Ćao se. Ode. Žao mi je, nemamo sad vremena. Moram. Posto ću gledati sam ovaj video da vidim ja uopšte koliko meni traje put do ordinacije. Šta ja tu uopšte sve radim. Evo mi idem iz pošte. Moram da priznam jednu stvar, a to je da ne znam baš kako funkcioniše naša carina. Čak ne znam kako funkcioniše ni DHL. Vrlo često dobijam pakete, evo recimo pre 10 dana sam dobio paket bukvalno pun hirurških instrumenta koji košta nekoliko stotina eura, na koji carinu ne platimo. A evo recimo sad sam dobio bukvalno jedne hirurške makaze koje koštaju 80 eura u konkretnom slučaju i na koji smo morali da platimo carinu. Prema tome, ne znam kako funkcioniše naša pošta, ništa mi to nije jasno, ne postoji neki standard, ali nema veze. Takođe sam dobio i drugi paket koji je pun hirurških instrumenata i nekog materijala koji nam je potreban, tako da sad idem prema automobilu da ga ubacim u kola. Evo ga i Đorđe. I on se uparkirava. On isto vozi veliki automobil. Beograd i veliki automobili. Može. Može. Ćao, Đole. Dobar dan, doktore. Pacijenti čekaju. Čekaju. Ne čekaju nikad pacijenti kod nas. Ovde se nalazi jedna čekaonica sa pultom. I tu je radno mesto jedno. Čekajte da uključimo svetlo samo. Jedno radno mesto sa svim što je neophodno i malo reklamnog materijala. E sad, čekaonica je projektovana da u svakom trenutku može da sedne negde 4 osobe, tako da mi gledamo da ne zakazujemo preglede na nešto mnogo, mnogo često. Znači, kod nas se zakazuje otprilike nekih pola sata do 45 minuta za anti-aging, odnosno za stvari koje su, recimo, hirurgija i, naravno, mnogo, mnogo ređe. E sad ovde se nalazi druga ordinacija, odnosno ordinacija broj 1. To je ordinacija predviđena za... Tu je neki mikrofon ostao. Znači, koleginica ga nije sklonila, nema veze. Ordinacija je predviđena za anti-aging, odnosno tu se nalazi jedno radno mesto gde pacijent sedne. Ovde se nalazi jedno, jel te, ogledalce. Pacijent može da gleda šta se događa. Znači, tu faktički možemo da radimo sve hijaluronske filere, botoks, sve što treba. E sad, u prostoriji broj 2, koju ste možda videli na nekim snimcima, možda i niste, to je u suštini operaciona sala. Operaciona sala je zato što je tako projektovana, znači ovde se nalazi ta kvarcna lampa, nećemo je sada uključivati, zato što možemo da dobijemo pekotine. Od sunca, bukvalno slične njima, nalazi se hiruška lampa, nalazi se taj jedan operacioni sto, podesiv po visini. Nećemo sad mnogo to da gnjavimo. I ovde, da kažem, naša ta paleta proizvoda sa kojima radimo. Ovde imate žuvedrem filere, imate perfekta, radijeze, šta tu sve ima, neuvija. Dole se nalazi belotero, silet soft niti,
Ovde je gomila nekog potrošnog materijala i tome slično. Znači, to je suštinski operacijona sala. Vrlo često mi i u njoj radimo anti-aging tretmane. Dobar dan još jednom. Dobar dan. Evo, posle malo putešestija. Beograd popodne uvek haos, ali... To je, nije strašno. Nije strašno. 8 minuta mi trebalo do, od kuće do ovde. Da, imamo... Imamo i onaj snimčić kući. Tako, videće oni sve, već znaju, o vratu su već i videli to. Metropola je metropola, ali danas je za dan ovaj... Imamo pa imamo posla. Imamo posla, Boga mi da, imamo, krećemo sa ustama, ali tako, dva para usana. Dobro. To sam već najavio bio i rekao sam još jutro srano da imamo, jasne, da imamo danas taj anti-aging. To su naše pacijentkinje koje su nam slale svoje fotografije putem Vibera i WhatsAppa. Otprilike znamo šta treba da radimo. Dobro, imamo skidanje mladeža, možda bismo mogli to da snimamo. To je interesantno, vidjet ćete skidanje mladeža radiotalasnim nožem. Brže na intervenciju, pošto nećemo moći da slikamo hirurgiju koja ide posle, to su kapci. Top, nećemo stići sve, ali ćete otprilike da znate šta imamo i kako teče naš dan. Ja se jutro rano javio, pomalo posle 6, već je tad krenuo dan. Vidite, puno obaveza, puno posla. Gotovo svaki dan je tako. I dalje traje, ali mi smo već navikli i to je nama naš uobičajni neki tempo. Mada ja iskreno jedva čekam vikend neki... Nemamo slobodan ovaj vikend, Đorđe. Znam, dobro. I ovaj neki lepši. Vikendom imamo hirurgiju, nažalost, Ja sam i dežuran. Ti si i dežuran, dobro. Milena, super. Idealno. Ništa. To je to, javljamo se kasnije da vidimo kako se protiče. Tako je. Ćao. Ćao. Okej. Da presložimo set za intervenciju. Ovde su nam najfiniji instrumenti koje imamo, a baš su dobri. Pa idemo na sterilizaciju. Idemo na sterilizaciju, to je sve čisto i oprano, pripremljeno. I nosimo u sterilizator. I spremni smo za operaciju posle. To je to. Seps, antisepsa, glavno kod hirurga. Bez toga ništa. Sad ćemo da uključimo i ovu lampu da steriliše ordinacija. Zdravo. Evo nas još jednom. Neću vam reći koliko. Napisat ću ja na ekranu koliko je sati, traje nekih već 15 sati. Da. Radno vreme i radni dan. Svaki dan je takav, nažalost. Mislim, jednostavno, ako hoćete da radite kvalitetno, morate mnogo da radite. Samo što radni dan nije još gotov, jer, evo, pacijenti pišu, čuje se telefon u pozadini, obećali smo da ćemo da odgovorimo na par mailova, koliko je meni poznato. Imamo mailove, imamo poruke, ja sam pogledao na brzinu telefon, video sam kome sve dugujem poruku na Viberu. To će biti pacijenti narednih dana. U svakom slučaju, dan je protekao super. Super, prošlo sve, da. Ja mislim da se ne vidi mnogo koliko sam morao, brada mi je porasla, ja mislim, od jutra. što je sasvim korektno. Mislim da ćemo mi sada popiti jedan vitaminski sok i krenuti ka kućama, mislim da je to sasvim u redu. Dug je dan, ali to je naš dan. Naš standardni dan. Eto, nastavit ćemo. Ako vam se ovako nešto dopadne, snimit ćemo još. Dosta vas je pitalo kako izgleda vaš radni dan, mnogo radite, svuda vas ima, slikate se, snimate se, odgovarate na pitanja pacijenata. Eto, sad otprilike imate uvid kako izgleda jedan radni dan. Ovo je jedan, da vam malo približimo za početak, a neke detalje iz ovoga dana vi nam uvek možete napisati u komentarima šta je to što je bilo interesantno i što biste još voljeli da vidite. Nažalost, i zbog zaštite pacijenata i zbog naše grade i svega ostalog, ne možemo baš sve da prikažemo, i to ja siguran sam da razumete, ali ja mislim da je dovoljno što mene i Dragana gledate, to je sasvim okej. Smučit ćemo. Nećemo. Slušajte, znači, naše brojeve telefona uvek su prikazani, oni su dostupni, ako želite konsultacije, preglede, imate neke nedoumice,
pogotovo iz oblasti estetske medicine i anti-aginga, slobodno nas kontaktirajte. Uvek ćemo vam odgovoriti, dug je dan kao što vidite, ali uvek imamo vremena da odgovorimo i na vaš poziv i na vaše poruke. Svakako ćete dobiti povratnu informaciju od nas. Tako da, slobodno, eto, bit ćemo na vezi, što se kaže. To je to, eto, čujemo se, ćao. Ćao se. To je to, kraj radnog dana. Vidimo se u nekom drugom lepu. Ćao.